Tuži baba. Molim, učiteljice, on mi je uzeo gumu. Učiteljica. Dobro, vratit ću ti je. Sedi. Dečak. Ismeva tuži babu šapat. Molim, učiteljice, molim, učiteljice. Tuži baba. Molim, učiteljice, on mi ismeva. Učiteljica. Nemoj, Popoviću, da ga ismevaš. Tuži baba. Kezi se. Dečak. Tuži, babo. Tuži baba. Molim, učiteljice, on mi kaže da sam ja tuži, baba. Učiteljica. Nisi ti tuži baba. Sedi samo. Tuži baba. Obraća se dečaku. Eto, vidiš da nisam. Dečak. Nisi ti tuži, baba, ti si tuži, deda. Tuži baba. Molim, učiteljice, on mi kaže da sam ja tuži, deda. Učiteljica. Nije moguće. Popoviću, budi miran. Tuži baba. Učiteljica ti je rekla da budeš miran. Dečak. Nisi ti ni tuži, baba, ni tuži, deda. Ti si ništa. Tuži baba. Molim, učiteljice, on mi kaže da sam ja ništa. Učiteljica. A šta ti njemu kažeš? Tuži baba. I on je ništa. Učiteljica. U redu. Sedite sada i budite mirni.